Braćo, trenutno sam Diamond 3, znači rank u Bravo Starsu. Sa ovim videom, mislim, danas idem u Mythic rank, a već u sljedećem videu ću da budem možda u Legendaryu. To kažem, možda, mislim, nema ništa od tog. Uglavnom, znači, danas otvaramo definitivno Legendary Star Dropa. Dosta vas mi je pisalo da, bukvalno, iz Legendary Star Dropa sad moram dop nekog Brawlera, pa ćemo da vidimo šta je to, a im padne Jesse kako je što ima iz dobar, ej. Evo, mene nije nikakav problem, što ima kod tebe? Evo, nema ništa. Šta ima kod tebe? Slušaj me ovako, šta? Slušam, ja. Sve što biti u redu i da otvoriš Legendary Star Drop. Dobro. I ovaj Ranked Star Drop. Dobro. Ako se slučajno mi kvalifikujemo u taj... Jest, ljudi, znači, pazite ovo, braćo, sam da vam pokažem, jedna partija mi fali bukvalno za Mythic rank, tako da sad ide full fokus. A vi, braćo moja, mi dole u komentarima napišite kada biste mogli da izaberete samo jednog brawlera, koji bi to brawler bio. U mom slučaju bi to bio možda Fang, kojeg bi ti brawlera uzao, Impe? Leon uvijek i zauvijek. Pa ne, majmune kojeg nema šta trenutno, to ti govori. A kojeg nema? Pa ja, pa Fang, realno. Pa Fang je prejak, ljudi moji. Uglavnom, znači ako ne bude 5000 lajkova, gotovo je, više ne snimamo Bravo Stars. Impe, pa igra se Hot Zone, brate moj. Jao, vidi ti mape. Halo, Hot Zone. Slušaj, ja ću Dynamajka da banujem, ako ga ti nećeš uzimat. Može, banuj da. Dobro, joj, tik, joj, trebao sam ja tika uzeti. Ja ću Piper, ću banovat. Dobro, trebao sam ja možda tika uzeti, a? Nemoj, nestaće mapa, brat. Ne, a nestaje mapa, onda Stu ili Jesse. Jesse, ide Jesse životom. Ako sam šta pogriješio, čućemo, ljudi moji. Znači, držite nam fige, brać. Joj, ne znam, možda Leona. I Spike, brate. Pa Spike, hod zon. Samo da oni ne uzmu prije tebe. Problem je taj što ti, ja mislim, posljednji biraš. Uglavnom, ljudi, znači, jako je važno da... Jao, Genie, da ti baci Genie. Jao, Fang, brate moj. Jao, ove budale, mila moja majko. Ovo smo izgubili, ali ne. Nema veze, ljudi moji, jel ono Riko gore, jel Nani, ko je ono, Nani, jao brate, znači mi smo ovdje u banani, pazi ovu. Ne znam otkud ovaj Douga da uzme, još power 9 čovjek, šta mu bi? Ne znam brat, ne znam, još ima samo dva gadgeta lik. Ja budale. Ali pazi, ima dva života ako ništa, Impe, ako ništa lik ima dva života i to kad ultu ima, ljudi. Znači trenutak istine, braćo i sestre, idemo lagano, pun gas, adidas, znači lagano, ajmo, džaba reklama, adidas, dobro, ne veze. Ajmo sad ovamo, znači Impe, slušaj, ja sam ovdje Borazeru prejak. Možda i nisam, ne mogu ja prić, ali bitno je da mi vodimo za sad. To je, šut. Sam nek se oni ovako drže zajedno, pazi, mene odgovara, op. Dobar, meni malo fali do ulti. Bravo. Joj, ovaj je zeznut, Impe help. Ovaj iskoristi ultu džaba. Ma šuti, ja sam, što je najgore Impe. I ja sam, Buraz, on su u centru. Vidiš ti, Fang nama ovdje, joo. Kako, bolo, ne moš? Mogu da se hila. Op! Dobro, mene sprivukli, gotovi smo. Bravo, dobro. Lov su, brate. Dobro je, moja ulta, samo, brate, ja imam već hyper charge, tako da znaš. Op, pas se ovog. To je to. Vidi, brate, moj, jo, jel moguće ovo? Pa Impe, pa nije do mene, Buraz. Ne, Fang, nisam uspio ulti da aktiviram, aktivirao sam hyper charge. To je problem. Gledaj Fanga šta radi, ba. Stanujete nešto. Dobro. Ma gdje je dobro kod nas, sve dobro je, ljudi še... Jao, ljudi, moji brat. Ne mogu, brate, da priđem, nije dobro. Ne veze, samo lagano. Brate, ovaj Doug nam ništa ne pomaže. Ništa, Doug je ovdje... Aha, dobro. Ne, Fang je najveći problem. Hop, pas. Jel ovo opet Fang? Tu bio sam ga. Dobar. Šut, samo tu. Šta je ono, šta bi... Šta ono bi, ne znam, nije nešto bi, onaj, privuku onaj. Op, dobro. Joj, brate, trebao bi ja malo bolje igrati, iskreno. Dobro. Bravo, šut. Jel Fang ono lov? Jest. Tu, nisam ga ubio. Fali malo do hyper charge-a. Pas, samo ulta njegove, bravo. Imam hyper charge, to je, evo i moja ulta je tu. Sam se drži sredije sad. I moram, jao, poginuo sam. Ne, vezi, moja ulta je tu. Jo, nemojte sad da zaginemo, ljudi. Nemojte sad da zaginemo. 95. Ajde, moja ulta radi posao. Moja ulta radi posao. Ma gledaj ovo. Znači ko je doktor? Ulta Šonetova radi posao. Ajmo dalje. Hvala, Borazeru, svaka i tebi čast. Ej, Alimpe, šta ovaj naš teammate radi, Boraz? Pa mi sve sam. Ma znam da nam je pomogao šuti, znači super brawler. Ajmo dalje. Samo jako, samo hrabro. Ljudi, tako je. Napišite mi koji ste vi rank u Bravo Stars.
farsu. Znači, evo ja ću sad izgledam Mitik. Dobro, ne slavim nikad prerano, ali ja mislim da je to toba. Ma Mitik mene čeka, joj mogu bi ja malo bolje igrat, ljudi moji, iskreno. Nemoj dog, nemoj leti dog, gdje ćeš, brate. Ne, ne, pa dobro, vidi opet, tu smo u problemu. Ma, najgori mi je Feng, mi Fenga kad krenemo ubijat, pa oni su banane, buraz. Ali je problem ta što ja nisam nijednom pogodio nikog. Dobro, evo sad ja sam, opa. Ajde, idi još jedno, bravo, to je to, drži sad, ma odlično, bravo legende, pa se sad Feng može ovdje ace napraviti, easy, meni malo fali do ulte, evo o tom ti pričam, ali tvoja ulta je tu posto, evo upće ga moja ulta, to. Jo, brate moj, ne veze, šut, tu smo, malo mi fali, brate, do ulte, imam hyper chop, gledaj doga, brate, šta radi čovjek, kako ono ovo, impe? Op. Ajde, to. Ne može, brate, ne može, buraz, pa nije mi se napunilo ono čudo. Moja greška. Moj gadget pomogu, još moj gadget jest, pomogu. Jest, brate. Ali slušaj, ja jednom pogodi imam hypercharge i zauzmamo centar. Sam da dug dođe. Ovaj lik nije normalan, brate. Ma, Feng je ubijica. Još hypercharge. Ubijica je čovjek, brate, 100%. Dobro, još nije kraj. Znači, nije kraj. Ajde sad, Impe, imamo ih. Ajde, help. To, moja ulta, ajde ubij ovog. Molim te, brate. To, ubio sam ga, ja. To, imamo centar. Imam ultu. Drž sad ovo. Potrud se. Oj, mene gađaju životom. Op, dobro, ona je lov. Jao, ne možete vi tu ništa. Nemam gadgeta. Ništa. Gledaj Fenga. Izgubili smo, ljudi moji, ovu, ali sljedeću možda budemo bolji. Ne možeš Fengu, brate, ovog Fenga banova treba iz igre. Feng je razvalio sa hypercharge-om. Znači, joj, brate. Ne treba samo da nas, trebamo biti razdvojeni. Znači, razdvojeni. Pa trebamo, jest. Ali ne možeš, kad je hot zone mapa, buraz ne ide u prilog, razumiješ? To jest. Ne, znači mi se moramo igra na stjera da se držimo blizu ovog kruga. A-a. To je problem, ljudi moji, ali nema problema. Znači sad ćemo da vidimo šta će i kako će da bude. Odi vamo. Odmah bješ. Dobro, pogodio sam onog. Gledaj Fenga šta radi. To je. Ja još malo ulti imam. Još ima jedan ultu. Hit. Već ima ult. Brate, kako mene ovaj lik ubi? Sam ti mene objasni. Impe, on već 17% imaju. Mi moramo napada, brate. To je ono, tjera nas igra. Znam, brate. Gledaj Fenga šta radi, buraz, ja prišao nisam, znači pod shieldom on mene ubije. Ne, veze ljudi, izgleda definitivno, au. Ajde. Poginuo je, buraz, ali opet šta ćemo mi ovdje. Odi vamo, sad smo ih istjerali. Drže, imaju healtha i svega, brate. Gledaj kako se drže odvojeno im. Gledaj ljudi kako se drže odvojeno. Op, evo imam ulti, drž se sad. Paz, ulta. Ko ulta, Feng. Dobro. Jel Feng umru? Dobar, Feng je tamo desno, mislim lijevo, čuj desno. To, sam bježi od njega. Bravo, drž se. Ajde, op, to je to. Op, jo, Impe, help. Ubi me. Joj, ali možemo, Impe. Najgore je samo Fenga da ubijemo i mi smo na konju, buraz. Ja previše pažnje obraćam na njega. Treba mi samo ulta. Znam. Ovaj mene mogu ubiti. Teleportovo se lik, dobro, ubio sam ga. Šut. Op, ulazi u centar, ubijaj ga. Ulaz se sad u centar, bravo legende. Joj, ajde, molim te. Tako blizu ljudima, imam hypercharge, imperecija, ako trebam ga iskoristiti. Bravo. Bravo, pas Feng. Odi. Iskoristi, brate, hypercharge, iskoristi. Stani, ajde, trebao sam, neću ga iskoristiti. Ne, trebao sam, moja greška. Gotovo sad. Ja, 87. Šut. Ajde. Oj, nisam nikog pogodio. Gotovo, ende. Bravo. Ajde dog, molim te, bravo. To, ubio sam ga ja. Bravo. Help ostam mu, bravo. Ajde, molim te. Molim te. Oj, šta je lik uradio, GG. Dog, legenda, evo like. A, zna se ko je najviše damage-a dilo. Dobro, ovaj njegov je. Oj, brate, kakva partija, ljudi. Ljudi, Impe, evo ga Mitik, braćo moja, Mitik je tu. Znači, ovo ako ne zaslužuje like, a? Šta je tebi? Diamond 3, imam ja ovaj ranked drop. Imaš i ti ranked drop. Ajde u isto vrijeme, čekaj, ja ne znam sad da li će mi prvo biti legendary star drop ili šta je. Znači, tu je, idemo. Ma gdje nije drago, kak nije drago, ljudi, ovo ako nije zaslužilo like i subscribe, ja ne znam šta je zaslužilo, znači preko 60% vas nije lupilo subscribe, a redovno prati moje videe, obavezno to uradite i upalite to zvonce, a sad je vrijeme Impe da se ovo klema. Ju, Impe, kako Mitik izgleda, je.
Dobro. Au, majmo, ne, exit. Ja još nisam, mitak, nema veca. Evo me, Impe, halo. Evo me, tu je Legendary Star Drop, znači direkt ispred mene, ispred braće moje, razumiješ, gledamo upravo tu. Vrijeme je. Jes spreman ti? Sad ili nikad idemo, ajde. Ja što sam nego spreman. I što je ovo, što je ovo, ovo je za broka skin. Za broka skin, Impe. Halo. Pa dobro, buraz, da vidiš skina kaki je, stan da pokažem. Ne mogu vidjet, meni je ovdje na ranked star dropu, čekam da otvorimo zajedno. Aha, pa znaš šta je problem, Pe? Ja nemam to da otvorim, izgleda sam da dobiješ legendary star drop, jedan tu ti je to. Moguće, ništa, ja otvaram. Ajde, otvaraj. Šta si dobio? Opa, skin, opa! Tuj, skin, lažiš, a ljudi moji, pa je li moguće, sprdaš se. Juj, skina, drugo! Sprdaš se ti, pa ti dobio, a ljudi moji, čekaj da ti ja pokažem ovo čudo. Gdje je meni brok, ljudi, moj garant sam prošao 5 puta kranje. Kako kažeš pa da te pokažem moj skin? Stan, brok. Znaš kakav skin? Impe, nemo, evo broka, prolazim 20.000 puta kraj broka, gledaj evo Impe. Halo, beach neki. Halo, pa vidiš valjda, pa ja majmune. Koliko vrijedi ovaj skin, gdje vidi, jel ga i uopšte ima ovdje da se uzme? Beach, znači beach brok. Ima ajkula, ljudi, dobro izgleda skin, iskreno, znači ja sam prezadovoljan. Mislim, mogu je biti neki brawler, ali dobro, ne bunim se. Rok, znači, skin. Koga si dobio? 2750, ali dobro. Tak malo 2000, blingova! Jel? Ja, katastrofe, ljudi moji, ali ne vezi, aj nek. Šta si ti dobio? Koga si dobio? Saš da vidi, znači... Ljudi, moja, ovo nije moguće. Joj, šuti, e, znaš kako ovdje moćno sad izgleda mitik, ljudi, tu je legendary, ba ideš onatinu master, razumiješ? Znači, nima laž, ne, preveri. Lažeš? Jel to legendary skin? Ne, ovo je samo ranked skin, znači samo ranked. Ovo je skina, brate, kako izgleda. Pa to je isti da fazon Spike-a ona, jel de? Jaba, ja... Kartuniš, jel to taj fazon? Ajde da mi odigramo jednu ja sa brokom, ti, ali nećemo rankeda. Znači, daj nam duo showdown. Au, ljudi, vidi, dobro je, šuti, mama, odlično, ovo ja prezadovoljan, ljudi moji, ne znam šta vam reku. Šta je? Ja sam 3 ranked skina već dobio. Znači, stvarno ne znam na koji fazon, znači ti... Viper, Dynamike i ovaj Rick. On kad god se ljudi rankapuje, on dobije zapravo skin, razumiješ? Evo ja sam sad prvi put, jo kako dobro izgleda ovo mitik burasu. Znači, znači, ko je doktor, ajmo dalje. Gledaj broka, gledaj ajkuli. Gledaj Ricka kako je dobro. Ajde, pucaj da vidim. Pa dobro izgleda. O, vidi ovo, kad se odbijaju, vidiš kako prelazi iz plave u žutu boju. O, jaba, vidi. To. Joj, dobar, brate, i ovaj brok. Gledaj kad brok ispali ovo, gledaj ovo. Vidi ovo, jaba, vidi ovo što se vrti kao vir neki se napravi. Dobar fazon. Ma to je to, ljudi, ne znam što vam rekao. Et, vi pište da, jeste. Ma gledaj sad, još ovako kad ubijemo nekog, znači nema jači ništa. Od vam. A, Impe, bježi. Poginuo sam, buraz. Idi ubij ih, možeš ti to, buraz. Ma bravo. Ajde, eto i mene ovamo. Znači, idemo. Samo lagano, samo lagano. Uskoro će i ulta. Mada nikad nisam nešto volio igrat s ovim. Što vola? Ma nisam i ja nešto sa brokom igrao, bog zna, iskreno. Uoj, gledaj, Nani, misli, čuj mene, Nani, šta radi. Brate, halo. Ovaj bo, znači sa ovom multom je prejak, ali fazon što me je Bardi pogodio preko zida. Nisam multu niskoristio. Ne veze, ljudi, izgubili smo, ali morali smo jednu izgubiti. Znači, morali smo jednu izgubiti, hoćemo još jednu. Posle onog vina, znači... Jesi, posle onog vina, ja ne mogu da vjerujem da nije bilo onog lik, ali dobro da nije bilo i nas, brate, ne bi pobjedili. Koga ćeš ti uzeti? Da li da ja ostavim? Ajde ja ću broka, ajde mogu s onima play again onda. Ovo ja sviđa, mislim skin druže, predobro. Dobar skin, znači prejak skin, ljudi, znači malo je reći. I ovaj ko mene je odličan, znači skin, ne žalim se. Nijedno ne koristim, Rika ono drago mi što sam. Vidim, možda nas ovo natjera da koristimo malo više ove brodere. Moguće, ali vidi ovaj Riko je dobar za neke mape. Mo Riko ti, znaš zašto ti je Riko dobar? Za game greba? To ti je prejak. Za onaj hot zone. I za hot zone, jest. Znači ovo kad se stane odbija, buraz deala damage, buraz ti njega breedovat. Devetka je sad, ali ono. Dobro, ali vidi, znači ti možeš već igrat s njim rankede, jel tako? Mogu ja. Ode ja ovamo sam da uzmem za ulte. Znaš što da me interesuje, buraz, kako ulte izgleda? Jer malo prije ulti nisam ni ispalio, vidi ovo, gdje ubija ovo. Nisam ja imao, sam budalaš. Ajde ovamo, ja nisam imao, op. Ja sve opula. Dobro, evo imam ultu, ajde da vidimo, Impe. Uuu, gledaj ovo. Gledaj ulte, buraz, evo je još jedna ulta, aj drži. Znam da ja ult nađem. Ma to je to, ti dok nađeš ja ih sve poubio. Znači, to je to, braćo. Lagarini, 5 kilova, 30.000 damage, Impe, evo mogu s koga i ubiti.
Halo. Damage-a sam dealovo, budalo jedna budala. Damage-a si dealovo, dobro, hoćemo odigrat još jednu igru, znači sad, ili šta ćemo. Hoćemo da vidimo kakvih ima neki drugi. Pa evo ima Trophy Escape, ali to moramo, solo to nećemo, možda, joj, ili Wipeout ili Game Grab, ili Heist. Možda Knockout. Aj Knockout jednu brzinski, sad koga da uzmem, Boraz, koga ćeš ti uzeti? Evo ja ću njega, ti uzmi nekog sa manje trofeja pa da nam bude... Sa manje trofeja? Sa Rikom imam samo 100. Slušaj, onda ide Sandy, Boraz. Može, Sandy životom. To idemo, braćo, da vinamo i ovu, i to će da bude to. I ja isto ne mogu da vjerujem, znači, Boraz, Legendary je kuca nam na vrata. Dobro, gledaj, vidi, kod nas je ova isto mitik. Super, Boraz, ajmo dalje. Vidi ovo, ne, za skreći impeba. Jo. Na, ljudi, nešto zabada ovako, razumiješ, ja se krećem, ono ne izaskreće. E sad da vidimo kakav je Sandy u igri, Impe, help ovamo, help. Evo da, dobro. Ništa. Dobro, knockout je, samo da se to ne zaboravi. Boraz, možda oni imaju jači odabir brovljera, iskreno. A možda i nemaju, nema. Pa ne znam, kod mene je malo range. Vidiš ti, ja dok pogodim nekog, mislim nisam nikog ni pogodio, ni jednom, što je najgori. Hop, dobro. Impe, help. Ne, ja sam poginuo, brat, nisam. Potar sam ja. Nisam, šut, izvukao sam se. Ne, e sad ću pogin. Op, dobar, šut, impe. A, brat, šta? Ne, bože, ne može. Ovaj, preko. Grom, prejak, grom, preko zida, ajmo, ram. Ima mult. Možda da ja sad idem malo ofanzivnije da igram. Viš, oni moraju isto bježa, brat. On, znaš, sad je radio čošak bil. O, brat. Ne, poginuo sam im. Bura sam si. Ništa, ovu smo izgubili, očigledno, braćo. Dobro, ne veze. Izgubili, šta da se radi. Potom, ljudi, ja se, braćo, nadam iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, lupte, znači, to zvonce, obavezno posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!